muzika je sve što treba. Muzika je oko nas. Sve što trešti grnda, sve što višti zgrnda, bio sopran ili bas. Ako voliš svirku, udari u diku, pokaži šta znaš, dobodan je vaš. Muzika je puta sreće. Polje šuma reka lud, u tom jednog srca kake ona neće. Muzika je stih u drugu. Muzika je sve što mrda. Muzika je oko nas. Sve što trešti drnda, sve što višti zvrnda, bio sopran ili bas. Dragi drugari i drage toboganđije, srdečno vas pozdravljamo iz studija televizije Novi Sad u ime izvođača, škola, takmičara i naših gostiju. Svi smo nestrpljivi da počnemo ovo četvrto viteško muzičko nadmetanje koje mi jednostavno zovemo muzički tobogan. I ovo nedeljno pre podne zagnjurit ćemo se u muziku, ali i u slatkiše, jer i danas je sa nama baš i naš kraš. E, dobro drugari. Ja predlažem jedan žestoki breakdance. Važi? Evo, igrači su na pozornici. Ja, koga to vidimo ovde? Arlinda i Džemail, da ih predstavimo. A da predstavimo i drugare koji ne vidi za njih. Naše današnje goste dolaze nam sa Kosova iz Prizrena učenici osnovne škole Emin Duraku. Jelena se trudi i sve snage. Tu su drugari, njeni učenici osnovne škole. Slobodan Bajić, Paja iz Sremske Mitrovice. Marina, kako ide ovaj breakdance, a? Dobro, evo, sad ćete pozdraviti tvoji drugari, učenici osnovne škole. Ivo Libar iz Sombora. I ostalo da vam predstavimo Iliju, Ilija, majstor breakdansa. Tu su njegovi navijači, takmičar, učenici osnovne škole, Jovan Popović iz Kikinde. A sada jedan veliki aplauz za naše igrače. Hvala drugari, bežite na mesto. I odmah jedna zagonetka toboganska. Ko pomaže naš muzički rad? Plesni orkestar radio televizije Novi Sad. Evo, Joce, zdravo, Joco. Zdravo, zdravo, Minja, čuješ šta mi radimo, a? Radi, dobili ste aplauze, niste još ni počeli, a? Da to nije zato što ti lepo izgledaš kao obično, jer? Zna se da imam ja lepi stihov, ali da čujem prvo šta ti imaš. Znači, opet ja da počnem, a? Što imamo lepog dirigenta, diriguje kao Zubin Mehta. Kao voditelj, Minja se ne menja, pa za njega nemam upoređenja. Hvala, Joco. Sunce sedi na krovu, od pesme odzvanja luk. Učimo pesmu novu i danas je na drugi. Naši drugari, grupa Gepard, grrrr. Tu su predstavnici grupe Mira i Ratko i solisti. Pa dobro, vi niste baš prvi put u toboganu. Pa nismo i drago nam je što smo opet zajedno. Jeli, i nama je drago što ste ovde. Slušaj, kako dođete, bude neka interesantna pesma. Malo je rockerska, da to nije možda i neki drugi stil, a? Pa mi smo za sad još verni, još uvek tom stilu. Kojem stilu? Grr? Ne, to je poznati pokret gepardizam. Gepardizam, jao, grr, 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 gepardizam. Dakle, stihove za ovu pesmu koja nosi naziv, kako se zove pesma? Nije ti štos! Ma nije ti štos! Pesma se zove Nije ti štos. Irina Hardi Kovačević, pesnikinja, napisala stihove, a pevamo svi uz gepard grr. Nije, nije, nije štos! Kad zbog nekog digneš nos, nije, nije, nije fora, kad se neko ljubit, ljubit, ljubit mora.
nije, nije štos, kad zbog nekog digneš nos. Nije, nije, nije fora, kad se neko ljubi, ljubi mora. Neka bude takva sreća, pravi ljude, ljubav svako, ne te čeka, od srca do pati veka. Nije, nije, nije štos, kad zbog nekog dižeš nos. Nije, nije, nije fora, kad se neko ljubi, ljubi, ljubi mora. To je moja stvar, to je moja stvar, to je moja stvar, to je moja stvar. Ja za nešto imam dar, da se snažim, da se prsim i nekome račun mrsim. Neka bude takva sreća, pravi ljude, ljubav svako, neka čeka, od srca do pamti veka. Neka, neka, neka bude takva sreća, pravi ljude, ljubav svako, neka čeka, od srca do pamti veka. Nije štos, nije štos, ali nije štos što još nismo počeli takmičarske igre, nije štos što nismo predstavili još žirije. Pa evo, počinjemo da vam predstavljamo članove žirija, glavne arbitre danas, predstavnici grupe GRR. Ratko i Mira GRR. A u žiriju puno poezije naš se pesnik među decom krije. Irina Hardi Kovačević. Hvala vam na komplimentu. Svi smo tu u elementu. Hvala Irina, naša sekretarica žirija, producent u dečjem programu televizije Novi Sad, koja piše, briše, razmišlja, izmišlja, zaboravlja, podseća i tako dalje, Nadica Bajn. Naši delegati u žiriju, Tauljant, Vladimir, Aleksandar i Nevenka. I prva takmičarska igra, muzičke asocijacije. Za one toboganđije koji još nisu vidjela ovu takmičarsku igru, malo i kratko objašnjenje. Takmičarima pokazimo tri crteža, Joca sa malim orkestrom počne da svira jednu pesmu. Takmičari dobro pogledaju tri crteža i odaberu onaj crtež koji ih najbolje i najviše asocira na pesmu koja se izvodi. Imaju pet šešira rukava, mogućnost da osvoje pet poena. Pet puta po tri crteža. Počinjemo da vidimo prvi crtež. Pogledajte dobro, jeste razgledali? Šta kažete? Da vidimo, Joca se smeška, spremna je pesma, može. Da li je baš ovo tačan odgovor, jeste sigurni? Stanite u kvadrat, kvadrat. Ko je pogodio? Nadalina muti jaja. Nadalina muti jaja, dobro. Nadalina, ovo je bilo lako, Joco, lako ovo bilo. A jeste se vi setili isto? Nadalina muti jaja, da. Pa da, sad svi znaju. Dobro, sljedeći crteži, da vidimo. Pogledajte crteže, dobro. Može? Ovo je bila mala guža. Prvi šešir ostaje, prvi šešir ostaje. Dobro. Čije ovo šešir bio? Ovo je šešir. Kao je ovo pesma? Ne znam, mi je Ladiš polako, prilosećam, ne znam.
da i hladiš se polako. Ovde su neka leđa, okrećeš mi leđa. Dobro, i malo podignite taj crtež, ne boj se, nećete da stradate. Okrenite crteže. Pogledajte dobro ove crteže. Može. Dakle, brže nazad, da vidimo. Si sigurno? Pozdravi ga, Sokole. Znaš da pevaš malo tu pesmu? Znam. Kako ide? Pozdravi ga, Sokole. Odlično, sve se slaže. Šta je sad izgleda? 1-1-1, ako se ne varam. Dobro, novi crteži. Ej, da vidimo. Joco, može. Imaš li ti rešenje? Nije, jel? Da, prevarila si se. Samo je jedan odgovor tačan, a to je? To je bolje biti pio nego star. Da. Da. Samo jedan odgovor tačan. Ponovo da vidimo nove crteže. Šta li će ovo biti? Pogledajte dobro crteže. Može i oca, peto pitanje. Dakle, gde ste stavili? Moment, gde ste stavili? U sredinu, je li? Pa, Joco, dođi molim te ovamo. Šta ti kažeš? Koja je ovo tema bila, ajde kažim? To je Mozartova mala noćna muzika. Mala noćna muzika, je li? U sred noći ptičica, odnosno letirić, lete ona... Joco je divan. Znate šta, ovde slučajno nije bio crtež od te pesme, prema tome ovo se pitanje ne važi. Čije je ovo bio šešir? Dobro, dobro. Uzmi, skini ga. Dobro, vi pomagači izvolite na mesta, mi ćemo sada ove poene da prebrojimo. Stanite vi svi kod vaših pulteva. Ovo pitanje, naravno, bilo bi previše teško sa ovom ptičicom i cvetom. Koliko ti imaš šešira? Tri šešira. Koliko imaš ti šešira? Ne, ti imaš četiri šešira, jedan bod, a ti koliko imaš šešira? Četiri. Znači, tri, dva, dva boda. Momenac, sačekaj. Tri, meli karamela. Jedan, dva, tri. Vi delite drugo mesto, je li tako? Ovde dva kikija, jedan, dva i ovde dva bronhija. Hvala. E, do sada smo gledali crteže, slušali muziku i maštali, a sada malo crtanja. U svakoj kutiji dodatak za crtanje. Igraju živanje, kakao, Crash Express. A evo Mozarta. Menuet Mozarto i naš orkestar Blok Flauta iz osnovne škole Ivo Lola Ribar iz Sombora. Thank you.
leti po svetu, kroz Pariz, London i Beč. Imamo gosta poetu i dajemo reč. Irina Hardi Kovačević. Irina, dobrodošli u Tobogan i to prvi put. Dobro vas našli. Tobogan je svaki put kod mene, pa mogu ja nekad u Toboganu, jel tako? Znači, gledate nas. Redovno. Divno. Pre svega moram vam se zahvalim na ovim lepim stihovima. Kako vam izgleda ovaj pesma, ovaj hit Tobogan? Pa neobično za mene. Ja obično pišem tako lirske, nežne, ali lepše je ovako. Lepše ovako. Dopada vam se. Vi dosta pišete za decu, za odrasli, to na rusinskom, pa i sami pravite prepeva, ali pišete pesme i na srpsko-hrvatskom. Tačno, tako. Dobro vlada i srpsko-hrvatskim, kao što vidite. A ja mislim da se nam spremi pozdrav, neki pesnički pozdrav. Ako smo već u emisiji u kojoj se peva, onda ću vam reći refren iz jedne moje pesme koja je komponovana, zato kažem refren, zato što je to na neki način uvodna pesma svakogodišnje manifestacije rusinske dece koja se zove Crveni pupoljak. Tamo se pozivaju deca da se raduju i u refrenu kaže: igraj se, igraj, to su zadaci da život bude pesma. Igraj se, igraj, neka detinjstvo žubori kao česma. Hvala. E, ovako, evo stiha. Pazite, ovo je stih. Sad imamo tri pesnika. Ima vremena? Sad imamo tri pesnika. Sva tri su dobra i ne znamo ko je bolji, niko gori. Tu smo negde. Dobro, Irina će da oceni. Ja sam očekivala da to bude neki slik. Mislila sam pesnika, pa dobra prilika, pa ne znam šta, odlika, pa tako nešto. Jeste, Irina, pa pomozite im. Ali dobro, ali malo se kotrljalo, ali nije se baš sa slikom završilo. Kotrljalo. A sad da vidimo. Evo, isto tako stih, običan. Da, običan stih. I za tebe lak zadatak. I za tebe lak zadatak. Napiši nam stih kratak. To već liči. Dobro. A na kraju red je tvoj. I na kraju red je tvoj. I na kraju red je tvoj, ja vam govorim stih svoj. Da. Ovi navijači. Dobro, Irina, da li ima razlike? Znate, dajte im ovako neki redosled. Ovako. Ovo je naginje nekom slobodnom stihu modernista i recimo kad bi delili po krašovim nekim kriterijima, najnovi slatki škraš, to bi bio možda karamela Neli. Znači, to bi da. Koliko poena bi dali? 3, 2, 1, koliko? 3, 2, 1. E, nećemo tako, ako školski, onda idemo ovako. Vi znate kad se dele ocene, pa kad je tačka iznad ocene, to je nešto bolje nego što je ta ocena. Dobro. Recimo o njoj tačku. A ovoj drugoj plus, a dobro, trećoj zvezdicu, kad se već tako poređa. Dobro, žiri će to da zapamti. Dakle, ovi poeni ne ulaze u konačan zbir i jedino su odlučujući ako je nerešen rezultat na kraju Tobogana. Pesnicima budućim se zahvaljujemo. Irina, hvala vam, pomozite nam u žiriju. Tu sam. Pantomima, takmičarska igra pantomima i da vidimo kako će se snaći ovi koji pokazuju ovi pantomimičari. Oni koji odgonete, njima je nešto lakše. Evo, stani ovde. Evo, pitanja. Znači, tvoje su pitanje iz koverte broj 1. Izvoli. Izvoli. Evo, vidjet ćemo kako će to da bude. Prva. Zabavna. Zažmuri jedan poen. Može? Odmah upišite. Druga, idemo druga. Narodna pesma. Osam tamburaša. Osam tamburaša. Dva boda. Idemo na instrument. Klarinet. Neće biti. Oba. Ne. Saksofon. Ne. Ima vremena, ima vremena. Kako? Trombon. Treći poen. Dobro. Evo, izvoli. Da vidimo Miša šta će da napravi. Jelena je dobro prošla. O, tri moguća, tri boda. Kako ti to izgleda, Miša? Srednje.
Dobro, ali malo srednje. Dobro? Hoćeš prvu? Prvu pesmu? Može, daj ovo. Zabavna, zabavna, pop. Ne, hoćeš li instrument, instrument? Dajre, jedan bod. Jedan poen, dajre. Novo komponovana. Smej se, smej, brzo si zaradio dva boda. I prva pop rock muzika. Ne bi te odbranila cijela gusta. Ne. Ne. Treća reč. Ići. Ode Miša. Ima vremena Miša, samo pokazuju, malo brže. Kuda idu skupine devojke? Ne. Druga pop, reč. Rock, da. Mjesto. Nemoj da ideš u mojem ulicu. Da. I treći pa. A, prošao si, dobro. Evo, vidi koliko ti je trebalo, da. Molim, hoću, evo, izgledi prvo. Ja ću drži i pogledaj. Koju ćemo? Zabavno. Tri reči. Treća reč. Kolena. Dodirni mi kolena. Mogla bi da bude. Jedan poen, dodirni mi kolena. Druga. Ozbiljna muzika, opera. Druga reč. Terenski berberin. Sevilski berberin, drugi poen, može. Yeah! I instrument. Jedna reč. Metalofon, silofon. Ne, ne. Čelo, bubanj. Bubanj, bubnjevi, može. Da upišemo bodove. Svi ste osvojili maksimalno po tri momenta. Sačekajte, tri meli karamele ovde. Dva. Tri, otavu u sledeću, ovde tri kikija, jedan, dva, tri i da vidimo ovde, pomerite se, tri bronhija. Takmičari dobro napreduju, nema šta. Evo pa, samo se pomerimo ovako. Dobro. E pa lepo, a ja sad predlažem jedan južnoamerički ritam. Kolumbo, to je to. Takmičarska igra, muzički kros. Pet muzičkih pitanja. Evo one naše igre u kojoj se možeš zaraditi 3, 2 ili 1 bod. Dakle, to je možda najteža igra, ja to uvek kažem, jer je stvarno tako. Slušalice stavite na uši i slušamo. Spremite hamere, flomastere. Da li je sad sve spremno? Da vidimo, instrumenti su spremni. Isključite te poene od ranije. I tamo još jedan. Dobro, evo. Dobro, i Karolina je sve isključila. Može, prvo pitanje glasi, jedno muzičko, geografsko pitanje, iz koje kraja sveta ili možda kraja naše zemlje, ova pesma. Dvadesetak sekundi. Podignite. Slovenija, tačan odgovor. Slovenija, tačan odgovor. I Slovenija, tačan odgovor.
Ubeležite po jedan poen, dakle nije bilo teško pitanje, evo drugo pitanje je teorijsko, jedno jednostavno. Dobro, me saslušajte, interval terce, da li je to interval između 3 tona, 4 ili između 5 tonova? Terca. Da vidimo, terca. Izgleda da je već sve spremno. Podignite. 3. Tačan odgovor. 3, tako je, terca. 3 tona. Tačno. 2, 2, 2. Za sada je nerešeno. I još jedno pitanje, treće. Treće pitanje, još jedno pitanje, kažem, za slušanje. Ozbiljna muzika, muzička zagonetka iz ozbiljne muzike. Kompozitor ili naziv ovog dela, možda opere. Očigledno se radi o operi. Izgleda da se... Znači, još malo hor Jevreja Nabuko, tačno. Hor Jevreja Nabuko, Verdi, tačno. I hor Jevreja, malo je obrnuto napisano, ali u redu je i ovde još jedan... Obrisali ste neke ovde poene, jeli? Dva i treći, i ovde dva i treći, tri. A sada dođite pred ove table, četvrto pitanje, sklapanje instrumenta. Znači, slušamo da vidimo ko instrument svira. Ovim kutijama su delovi od dva instrumenta, a vi treba da odaberete pravi instrument. Kad čujete snimak, kad ocenite koji instrument, pokušajte ga sklopiti u trajanju od jednog minuta. Može? Čujete instrument? Dakle, truba u pitanju, jel te? Još imate vremena, sklapate. Truba je u pitanju, po svoj prilici, ali tu ima delova i od trombona, odmah da vam kažem. Tako da vodite računa, trombon eliminišite. Ima još vremena, žiri će sačekati. Eliminišete trombon, a slažite trubu, tako je. To je već malo bolje. Da, pojavljuje se truba. Da vidimo, pazite, trombon i truba se razlikuju. Pitanje je truba, da vidimo. Još ima vremena. Jao, raspada se truba. Da vidimo ovde. Ovde nema još odgovora. Truba, ali nema još ovog jednog dela. Ja mislim da je to bio ovaj deo. Šta ti misliš, a? Pa i nije. Znači da je neki drugi, jel? A? Ne, neće biti. Ali u svakom slučaju nedostaje još jedan deo. Ova izgleda, pa bi se onda sve sklopilo. Eto, vidiš. Jel' tako je, sam u pravu? Pomeri se da svi vide. Evo je truba. Ajde, vide sad ovako. Ovako sad. Ovdje. To je ta bila truba. Ovde, pa tu smo negde, jer još i nedostaje ovaj deo ovako. Jel' tako? I ovaj deo ovako. I onda bi malo, a ovde, ovako se vidi trubu. Znači, ovde nema bodova, idemo još jednu šansu imate. Tu će se Joca sada umešati. Da vidimo. Joca stiže. Peto pitanje u muzičkom krosu je zapamti pa sviraj. Znači, sada sačekajte, dobro slušajte, kad vam dam znak, vežbajte. Evo, vi svi znate poznato pionirsko kolo iz naših ranijih tobogana. Ko ne zna, evo prilike da malo provežbamo. Od tona G, pazite. Još jedan put. Da još jedan mociram. Evo, treća sreća. Možete da vežbate od tona G. Slobodno vežbajte. To je peto, poslednje pitanje u muzičkom krosu. Može? Neverovatno. Da čujemo? Odlično. Upiši bod.
I ovo je tačno. Zapamtili i odsvirali. Izgleda izjednačena borba. 4-4-4, svi će dobiti. Je li ovde upisan bod? Evo ga. Tri meli karamele ovde. Tri meli karamele. Da vidimo. 1, 2, 3. Tri kikija. Mislim da se žiri slaže. 3. A ovde jedan bronhi, 2 i 3 bronhija. Da vidimo malo rezultate. 2, 4, 5 i 3. 8 bodova za osnovnu školu. Slobodan Bajić Paja iz Sremske Mitrovice. 2, 4, 5. 8 bodova za osnovnu školu Ivola Ribar iz Sombora. 2, 4, 5. 1 bod više. 9 bodova za osnovnu školu Jovan Popović iz Kikinde. Pa, kod nas u Toboganu bilo kuda muzika svuda. Bilo kuda, kiki svuda! Odsad u novom ruhu. Igra iznenađenja. Ovo je bila ritmičko-baletska grupa osnovne škole Ivo Lola Ribar iz Sombora. Pozdrave sjajne igre, vidjet ćemo da li će ova igra iznenađenja biti takva, ali naši gosti, učenici osnovne škole Emin Duraku iz Prizrena su nestrpljivi, jer oni vode ovu igru. Evo da izaberemo par, da vidimo ko će uhvatiti loptu. Ako bude devojčice, izabere momka, ako bude momak, onda neku devojčicu. Svi su se doterali, gledajte. Da vidimo, onda...
Opa! A jesi izabrao devojčicu? Jesi? A, vidiš ti to. Pa da, ona nije uhvatila i onda ored je da i ona dođe. Dobro. Ajmo da ohrabrimo malo naše drugare iz Prizrena. Jedan aplauz da je čujemo. Oni vode igru i biraju protivnike. Dobro se osvrnite levo desno. Slušaj, sada na vama da izaberete školu sa kojom ćete se takmičiti. Koju školu birate? Ivo Lola Ribar. Ivo Lola Ribar? Što su izabrali oni? Ivo Lola Ribar, znači to je ova škola ovde. Evo ti lopta, izaberi takmičar. Gledaj, ovi su svi nestrpljivi. Ajde, izaberi neku devojčicu. Izabro si devojčicu sa najvećom mašnom, a? Dobro, može. Daj loptu, loptu vraćam. Stani ovde, ovde, da te svi lepo vide. Evo vi pridržite loptu, dođe vamo. Dakle, zadatak ovako, daćemo sljedeći zadatak, neka bude to jedno iznenađenje, ovako, a na kraju je nagrada Josip Kraš i to je iznenađenje, vidjet ćete šta će biti. Slatkiši, u svakom slučaju bit će dovoljno za vas četvero, petaro ili dvadesetoro, nije važno. Dakle, ovako, možete da birate da li ćete da pevate, da li ćete svirati, igrati ili, evo i oca se smeška, možete čak i da dirigujete. Ajde, izaberite, šta ćete raditi? Dogovarajte se. Molim, čekaj, okreni se ovako, te lepo vide tvoji prijatelji. Da? Dirigujemo. Šta ti kažeš, da dirigujete? Da. Onda idite pa se dogovorite sa vašim, ako ste već izabrali dirigovanje. Ne možete da dirigujete Beethovenovu simfoniju, ako oni to ne znaju da izvode, jel? A vi? Pa i mi da... Možete da pevate? Da igrate? A, da igrate? Znaš ti da igra, služi, da ne bude nešto? Znaš, dobro, u redu. Šta bi igrali, koju igru? Pa ne znam. Hoćete polku, hoćete rock'n'roll, hoćete li... Šta? Može rock'n'roll. Može rock'n'roll. Pa evo dok se ovi dogovore za dirigovanje, ajmo jedan rock'n'roll onda. Ajde da vidimo. Evo žiri će da gleda i da oceni. Stanite na sredinu da vas lepo vide. Joco, molim te jedan rock'n'roll. Jao, rockeri, rockeri. Znaš šta, ova tvoja drugarica igra, trudi se, bre, a ti kao da si, bre, negde už na šetalištu, a? Dobar si bio, nonšalantan, ima i to svoje, zna to žiri da ceni. Da vidimo šta su naši smislili iz osnovne škole Ivo Lola Ribar. Dakle, koja je pesma u pitanju? Oni će svirati, mi ćemo dirigovati. A tako znači, znači dirigovanje i sviranje, dobro, može, ajde vidimo to. Malo se odmaknite od njih ovde na podijum, tako da, kako hoćete ostalo, može tako, ajde, dobro, dobro. Bravo, bravo. Evo, dođu to vam. A, niko se do sad nije dosjeti ovako da diriguje, a da drugi sviraju. Kako ste se vi to setili, a? Dobro, najbolje sviraju, jel? Na flauti. Dobro, okreni se da te vide svi. Molim, žiri ocene, prvo za naše goste. Od 1 do 5, da vidimo. 5, i 5, 10, i 5, 15, i 5, 20, i 5, 25, i 5, 30, i 5, 35 ste dobili. A, dobro. Malo vamo dođu, malo. Da vidimo za naše drugari iz osnovne škole, Ivo Lola Ribar, 3, 4, 5 i 5, 10, i Nadica, 5, 15, i 4, 19, i 5, 24, i 5, 29, i 5, 30, i 4. Dakle, vi ste pobedili, znači, žiri ceni, presudili su, a evo i poklona, dakle, Kraš vam poklanja frizbi, to je neki krem sa nekim... Pirinčom, šta je ovo se ovde, ne znam, nija, slatke tajne. Hvala vam. Dobro, malo smo se umorili, dobro bi bila neka
da nam dobro bi nam došla energija koja prija. Frisbee. Energija koja prija. I na redu je rubrika Vaši i naši gosti. Naši gosti, učenici osnovne škole Emin Duraku iz Prizrena, evo raspoloženi i spremni u nošnjama, da nam izvedu jedan kraći program. Prvo će nam Neđmina Turskom otpevati pesmu Berem lešnike, a onda će mališani iz trećeg razreda ove škole izvesti nam pesmu i igru Rascvetala grana Jorgovana, a onda će nam ansambl učenika izvesti albansku igru iz Prizrena i okoline. Grana Jorgovana, grana Jorgovana.
E, do sada se igralo, igralo i to narodne igre, a sada četvrta takmičarska igra u ritmu muzike. Pa, nastavimo, ali Charlestonom. Evo, prve igre, žiri neka obrati pažnju. Igra se žestoki Charleston. To je bio Charleston, a sada možemo rock'n'roll, neka nam se pridruže i gosti van konkurencije. Rock'n'roll je završen, da vidimo šta kaže žiri Jelena i Peđa. O, dobri ste bili, gledam, sve je bilo na mestu, sad još da vidim šta će žiri da kaže. 3, 4, 5 i 5, 10 i 5, 15 i 5, 20, 4, 24, 4, 28, 5, 33 poena. 33 poena. Ljudmila i Damir, Ljudmila i Damir, ovako malo mirnija varijanta rock'n'rolla, ali bit će valjda dobro, da vidimo. 3, 4. 5 i 5, 10 i 5, 15 i 4, 19, 5, 24, 4, 29 i 4, 33 poena. 33 i Milena i da vidimo šta će bude tu. 3, 4, 5 i 5, 10 i 5, 15 i 5, 20, 4, 24 i 5, 29 i 4, 33 poena. Čekajte da ubacimo lopte Melije, Kikije, Bronhije. Šta kaže žiri? Onda, za osnovnu školu, Jovan Popović iz Kikinde. Tri meli karamele. Tri. Tri karamele i valjda prvo mesto, znači. Jedan, dva, tri. Opa, slažu se ovde. Za naše drugare iz Sombora, stani ovako. Somborcima tri kikija. Tri kikija. Znači da je borba bila izjednačena. Jedan, dva, tri kikija. A šta kažemo za osnovnu školu Slobodan Bajić Baja iz Sremske Mitrovice? Tri bronhi. Tri bronhi. Dobro ste prošli, ovo je bila izjednačena partija, kao i ostalom kroz. Dobro, to je sve lepo. U ovoj igri nije bilo tajne, da vidimo kakvih tajni ima, možda neki slatki. Svatko ima svoju tajnu. Čuvajte svoju tajnu. Svoju slatku tajnu. Od sad u novom ruhu. Bom, bom, kraš, kvalitete. Neko imitira neko, kroz pesmu muziku sti. Kao pravi pelači, a možda i bolje od njih. Otpevat ću vam jednu pjesmu s mog novog albuma, ću se zove Boginja. No, režija, playback, ne čujem ništa. Ne čujem, čujem. Nismo mi bez cilja, ne plaši nas put zlih dubina. Nismo mi bez cilja, ljubav je jača od svih dubina. Bravo, bravo, bravo. O, Josipi, nastup je bio jedan ovako savremen pristup, ovako vokalnom pevanju i slično, ali ovde ima jedan naš drugar koji se tek probija, jedan narodnjak, da tako kažem. U ostalom, čujte ga. Nudila si ljubav meni,
ali ja je nisam htio. Sada kad mi nedostaješ, vidim da sam pogrešio. Sada kad mi nedostaješ, vidim da sam pogrešio. Slušajte, vi bi pozavideli mnogi pevači ovako, ovi novokomponovi, imaš glas, bre, opasan si. E, sada jedna naša gošća iz inostranstva. Last night I dreamt on San Pedro. We don't seems like yesterday, not far away. Jack McCusey, Irwis, on a make to first to be. This is where I love to be. La Isla Bonita, Enver is Somers Bay. This bravo za Madonu! Vraćamo se u naše krajeve. Rokeri smo, Ravu. Ajde, rokeru. Sad će meni Mića Puzigaća iz Los Angelesa da objasni bre šta se dešava u dinastiju. Well, Harrington je super čiča, oko njeg se vrti priča. Iza njega nema zime, happy end je tek pre njime. Gle, Kristi ljubi damu, vas da mlati praznu slamu. Pastorčići svoji vole, izbugnjuju duša bole, aman. Din, din, dinastija, serija mi najmilija. Din, din, dinastija, obori! Din, din, dinastija! I posljednja takmičarska igra, peta, muzičke zagonetke. Muzičke zagonetke, takmičari neka dođu na mesta, stanu za pulteve. Slušalice stavite na uši, da vidimo. Isključite ove prethodne poene koji su bili ovde ubeleženi. Možemo, prva zagonetka. Verujem, cenjeni sude, da dobro poznaješ ljude. Ne lomite ljude. Mi, babo. Ne lomite mi. Vi barem imate posla. Tačan odgovor. A, je ti laknulo, dobar si, a? Upiši taj jedan bod ovde, ne lomite mi bagrenje. Drugo pitanje, može? Kad je tako si... Kolač si Marina Perazic. Kolač. Ja znaš ti tu pesmu? Znam. Kako ide? Poješću sve. Kolačiće. Jo, izgleda ti voliš kolačiće, a? Dobro. Volim ja kolačiće. Znači, tamo jedan poen. Dobro je. 1-0-1. Treća zagonetka. Mislim da će biti dečija pesma. Razvole se lisica. Razvole se lisica. Dva. Dva, dva, pazi, dva, nula, jedan. Biće nešto i sad za tebe, verovatno. Idemo. Jedna kompozicija iz prošle sezone. Crvena jabuka, kiša, pada kiša napolje. Ne. Bježi kiša s prozora. Bježi kiša s prozora, tri boda. Bježi kiša s prozora. Šta je ovde, ovaci, a? I imamo još jednu... Bolje biti pijen nego star. Kako si rekao? Bolje biti pijen nego star. Pored Save, breže malo. Kako? Pored Save, breže malo. Save tiho teče. Save breže tiho malo. Kako je tačno pesma? Save tiho teče. Save tiho teče. Ove poje nećemo prihvatiti nikome, zbog toga što niste se setili u prvom trenutku, a ovaj, i to ne menja stvar. Sada 3-0-1 da ubacimo i ovde posljednje ove bodove. Sava tiho teče, to je bila pesma. Ovde će biti koliko? Tri. Ja mislim se žiri slaže. Tri meli. Ovde neće biti za sada ništa, jeli? Ne može. A ovde će biti dva. Dva bronhija, stavi jednog ovde. Brojimo. 5 i 50 i 12, 13 bronhija za osnovnu školu Slobodan Bajić Paja iz Sremske Mitrovice. Šta se ovde događa da vidimo? Ovde će biti... 2, 4, 5 i 5, 10, 11, Kikija za osnovnu školu Ivola Ribar iz Sombora i Jovan Popović iz Kikinde.
5 i 5, 10, 12 i 3, 15. Pozivam kapitene, pozivam kapitene, dođite kapitene, ste zaboravili da dođete ovde. Evo i kapiteni, stani sa ove strane ovako. Dakle, Joco spremi fanfare, a proglašam pobednika i našeg četvrtog polufinalistu. To su učenici osnovne škole Jovan Popović iz Kikinda. Čestitajte jednim drugima. Evo malo toboganskih ploča, evo podeli kapitenima toboganske ploče, a tu vas čekaju nagrade Josipa Kraša, slatkiši, da se sladite na putu kući, evo pune korpe, slatkiša, a vi svi u studiju, evo poslužite se, ima slatki tajni koliko god hoćete. Na kraju nema više tajni, na kraju ovog tobogana, a da zapevamo svi hit tobogana uz Ratka i Miru. Nije ti što, sa? Nije, nije, nije što, kad zbog nekog dižeš nos. Nije, nije, nije fora, kad se neko ljubit, ljubit, ljubit mora. Kad zbog nekog dižeš nos. Nije, nije, nije fora, kad se neko ljubi, ljubi, ljubi tora. Nos. Nije, nije, nije fora, kad se neko ljubi, ljubi, ljubi mora. Pamti veka.